Dobro večer, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Mi večeras razgovaramo, dakle, i u ovoj emisiji o predstojećim izborima koje očekuju Srbiju 17. decembra. Moj gost večeras, moj nekadašnji kolega, a danas član predsjedništva Srpske napredne stranke i advokat, gospodin Vladimir Đukanović. Dobro večer, dobro mi je došao. Pomaže Bog jednoj divnoj valjevki. Hvala. Evo, mi smo se... Kad smo Samo zavljali... da ljudi znaju, nije podval džije, ako je iz Valjeva. Da, nije valjevska podvala. Da, da. Mi smo se čuli, kad smo se dogovarali za emisiju, bio si na Zlatiboru. Ja ne znam da li ti više znaš u kojim si sve mestima bio u ovoj kampanji od početka, od 1. novembra. Si uhvatila si me u momentu kad sam prolazio preko Zlatibora. Da, tako je. Dobro, da ne pomisle ljudi da si možda odmarao na Zlatiboru u sred kampanji. Išao sam u Priboj, tako je bilo. Priboj, Prijepolje, Novu Varoš, ceo taj kraj tamo. Dobro, i šta kaže narod? Narod kaže da je srećen i zadovoljen zato što ima posao i zato što ima sigurnu platu i zato što je privreda zaista krenula da galopira i ljudi su srećni zbog toga. Za razliku od nekog perioda ranije kada niko ništa nije radio jer nije ni postojala ni jedna fabrika, niste mogli ništa ni da radite. S tim što baš specifično u tom kraju, tu se ljudi dosta žale, ja ću tu biti krajnje otvoren i iskren da kažem, dosta se žale na djelovanje pojedinaca iz Socijalističke partije Srbije. Vidim da i ovdje po Vojvodini da dosta to rade. Jer oni imaju nekog Brunovića, to je direktor Srbije šuma, koji bukvalno tamo ucenjuje ljude, ne mogu kubik drva da dobiju, ako se ne obavežu da će da glasaju za SPS. Posebno ovi prerađivači drveta, ljudi koji se bave proizvodnjom peleta, onda ne znam, drvnom građijom i tako dalje, sve ih masovno onako ucenjuje. I imaju još jednu prevaru kojom idu pred birače, to ovdje posebno radili u Pomoravlju, pa kaže isto je bre to da li Dačić ili Vučić, evo mi smo za Vučića, zašto da je, evo Ivica premijer, to je sve zajedno, to je inače ozbiljno. Pa ne, pa to je ozbiljna prevara, znači tako pokušavaju da dobiju neki glas. To što radi Socijalistička partija Srbije čist banditizam, znači ja molim samo sve ljude koji budu ovo gledali, znači isključivo glas za Aleksandra Vučića je glas ako glasate za listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ne može, znači nije isto dati glas SPS-u, to jest Ivici Dačiću, ili dati glas listi dakle, Srbije ne sme da stane. Znači, ja vas molim. Glas za Dačića kao premijera, je li tako? Glas za Dačića je bačen glas. Znači, to nije glas koji podržava Aleksandra Vučića u bilo čemu. Mi smo na ovim izborima protivnici, rivali, vidjet ćemo šta će bude posle izbora, otkud znamo, ali dok traje kampanja, oni imaju svoj program, svoje planove, šta nas to interesuje, a mi imamo naše i mi radimo našu kampanju. Ja molim samo sve te u SPS-u da ne nasedaju na tu prevaru, kao i ovog što tamo ucenjuje ljude, pošto je direktor Srbija šuma, pa on je taj koji opredeljuje kome će da se da drvo ili neće. Posebno, i tu mora da naglasi, recimo, ima te šumare. I onda šumar neće ti označiti drvo koje smeš da posečeš da bi se, ne znam, ono grejao i tako dalje. Već ti dođe i kaže i uceni te, mora glasaš za SPS i da mi doneseš ko sve iz kuće ti glasa, pa onda možda posečeš drvo. Mislim, potpuno nevjerojatno šta rade, ali evo da nakon što kažemo ljudima da postoji. Interesantno, često se može čuti za krajeve te moje, da kažem, Valjevo i ta zapadna Srbija da je dosta nerazvijena kao i jug Srbije, da se više nekako ulaže u centralnu Srbiju, je sad i Vojvodina tu negdje. Nije tačno, Valjevo dobija autoput uskoro, odnosno potpuno vezu sa autoputem Miloš Veliki i više neće morati da do Valjeva idemo kroz Divce i kroz ne znam šta, da tamo vodimo računa sad baš toliko i o brzini i o svemu, nego će to biti zaista onako jedna prelepa magistrala. Samim tim to je velika šansa za nove investicije. Drugo, Krušik u Valjevu realno ulaže se dosta u njega i mi ćemo tek dodatno da ulažemo u namensku industriju, što je veoma važno. Valjevo dalje će se kasnije povezivati da se i taj put što bolje uradi gore preko Debelog brda pa da se silazi dole ka Bajinoj Bašti. Tako da ulaže se dosta u vaš kraj. Da ne govorimo o potencijalima i turizma i Banje Vrujci, odnosno opštine Mionica i svega toga što je blizu Valjeva, UB posebno koji danas izgleda fenomenalno. Vi ste dobijenjem autoputa Miloš Veliki dobili ogromnu šansu za velikim razvojem, da ne govorimo, imate kamenolome, tamo imate svašta, tako da Valjevo će imati veliku, veliku perspektivu, to nemam dilema. To je ta ideja ravnomernog razvoja od koje Srpska napredna stranka ne ustupa, evo već 10 godina.
Pa ne, nikako ne želimo da, ne želimo da odstupimo. Tada je zvučalo nadrealno, prilično. Evo sad ja moram samo da kažem ključnu stvar. Mi najveći problem imamo sa radnom snagom. Znači, da budemo krajnje iskreni, jer nemamo i više, sve smo zaposlili. Mislim, šta god je postojalo, u Srbiji to radi. Vi danas praktično na birovu, evo ovdje smo sad u Staroj Pazovi ili u Inđiji, malo pre sam bio, u Inđiji imate 3% nezaposlenosti, to samo oni koji baš neće da rade ništa ili ne žele da rade ili recimo rade kod nekog na crno pa neće da se prijave ili šta već, ili imate one ljude koji su na birovu čekaju penziju. Ali vi praktično u Srbiji gotovo i nemate nezaposlenost. Pa ne, možda nađete posao gdje god hoćete, znači to je ozbiljan posao sa ozbiljnim novcem. Mm-hmm. U potpunom ste deficitu sa, ne znam, konobarima, raznim poslovima u ugostiteljstvu, da ne govorim fizičkim radnicima, da ne govorim u vezi sa ovim majstorskim, odnosno sa zanatskim poslovima, mi imamo totalni deficit, jer nešto je ranije i otišlo migracijom, a kasnije, mislim, ono što je nama veliki problem, mi smo uništavali zanate. Znači, mi smo potpuno sahranili zanat i tek smo počeli dualnim obrazovanjem da to obnavljamo. Tako da sad se to negde vraća. Ali vi, da budemo krajnje iskreni, vi danas suvim zlatom plaćate i varioca i ovaj, ne znam, molera i bravara i metalostrugara i vodoinstalatera i otkud znam. Znači, suvim zlatom se to danas plaća. U velikim gradovima ljudi ne mogu da postignu da rade koliko imaju dnevno posla. Tako da, ovaj, objektivno u Srbiji svako može da radi, da zaradi i da ovaj, lepo prihoduje i da super žive. Dobro, stopa nezaposlenosti je 2012. bila... 27%. 27%. Sad je na jednocifrenom procentu, ispod čak evropske nezaposlenosti, u mnogim opštinama imate gotovo da nema nezaposlenosti. Mm-hmm. Nema problem, ne može investitor da vam dođe, mislim, mi dovodimo investitora, se ne lažemo, ali ne može investitor da vam dođe, prvo što traži ovaj, je li imate dovoljno radne snage u tom mjestu. Iako nemate, kako čovjek da dođe tu, mislim, odnosno kako dođe da otvara fabriku. I to nam je malo ovako problematično, ali dobro, sad ćemo i to dualnim obrazovanjem, vraćanjem ljudi iz inostranstva, sve više nam se ljudi vraća, mislim da ćemo i to popraviti. E to je bitno, zato što ljudi kažu, ovako često vidim i po mrežama pišu, kao sve više ljudi odlazi, 200 ljudi dnevno ode iz zemlje. Da laž. Pa ne znam, fotografije postavljaju, mašu iz aviona, odlazimo jer ovdje ne možemo da se živi. Ajde, objasnimo ljudima čemu se radi. Ajde tu misteriju da otkrijemo. Oni manipulišu sa cifrom od 70.000 ljudi godišnje da ode, to je laž. Ne ode 70.000 ljudi iz Srbije. To je takozvana bruto cifra. Jer vi imate takozvane sezonske radnike, odnosno naš neki ugostitelj, na primjer konobar, ode preko leta radi u Hrvatskoj i radi tih 5-6 mjeseci dok je sezona, radi u Hrvatskoj, radi, ne znam, u Sloveniji ili, ne znam, radi u Italiji gdje već nađe posao za prilično dobru zaradu i onda se vrati ovdje. Znači, imamo koliko hoćete takvih ljudi, mladih ljudi koji odu i vrate se. Ali ovaj, negdje neto, ta neto cifra godišnje negdje od 5 do nekih 7-8 hiljada, što nije malo, složit ćemo se, ali je daleko to manje nego što to neko priča i što je to nekada bilo. Znači, mi imamo čak stagniranje. Drugo, mi smo postali zemlja takozvane cirkularne migracije. Kod nas dolaze ljudi iz inostranstva da rade kod nas. Iz, ne znam, Indije, Pakistana, Bangladeša, Tadžikistana, Uzbekistana, nemam pojma više iz kojih zemalja. Evo, moj prijatelj je, baš to navodim često primjer, on je vlasnik autoprevozničke firme i ovdje je nudio 700-800 evra platu, niko nije teo da radi, da vozi. On je otišao u Šri Lanku i ovaj, doveo je vozača autobusa iz Šri Lanke. Šta će čovjek, mislim, mora da radi. Tako da, mi na takav način negdje privrednici to pokušavaju da nadomeste, ali ovaj, mi nemamo više tako izrazitu migraciju, odnosno da odlazi mladi ljudi odavde, jer već sve veću šansu mogu da dobiju ovdje. Nije više čak ni na zapadu, tako med i mleko da možete dođete sad pa imate siguran posao. Naprotiv, posebno je drago da nam se vraćaju lekari, visoko kvalifikovana radna snaga, sve više se vraća kod nas. I drugo, mi smo ovdje čak napravili silne olakšice za ovaj privrednike koji zaposle nekoga koji je dugo godina radio kao visoko kvalifikovani radnik, ili ako je neko završio prestižni neki univerzitet tipa Oxford, Cambridge, nemam pojma, znači ako je neko baš onako odličan kadar, svako ko se vrati ovdje i taj poslodavac ako ga zaposli dobija
narednih 5 godina 70% otpisa, odnosno sve one obaveze koje bi morao plaćati poreze doprinose, 70% mu se briše. Tako da na taj način želimo najbolje da zadržimo kod nas i trudimo se da to činimo u svakom pogledu. E sad, da bi se taj pozitivan trend povratka vratio, koje to konkretne mere ima Srpska napredna stranka nakon izbora? Samo što više investicija. Pobedi? Samo što više investicija. To je u programu Srbija 2025. Znači, što više investicija, što jača privreda, što jača ekonomija, više sredstava u budžetu, više mogućnosti da zaradite, povećavaju se plate, penzije. Znači, pa evo primjer lekara. Pa kako vam ne bi lekar otišao iz Srbije kada 11 godina u periodu od, ne znam, 2001. tamo do 2012. godine, 11 godina niko specijalizaciju nije dobio. Pa kako onda lekar da vam ne ode? Niste sagradili ljudski jedan dom zdravlja, a ne bolnicu ili ne znam šta. Nivo primarne zaštite nam je bio zdravstvene zaštite katastrofalno. Nismo imali nikakvu opremu. To je bilo jezivo da uđete u našu bolnicu, bilo koju. To je bilo zastrašujuće. I plus dali ste lekaru, specijalisti, nekom platu 400 evra. Pa naravno će da ode odavde iz ove zemlje. Danas je situacija skroz drugačija. Danas je izgrađeno, renovirano, modernizovano, kako god hoćete, 147 što kliničkih centara, bolnica, domova zdravlja sa najsavremenijom opremom opremljeni. Znači da lekar ima apsolutno sjajne uslove da može da radi, da dijagnostiku najbolju moguću uspostavi pacijentu, jer ima i mamografe, i gama nož, i ne znam više šta sve tamo smo, skenere, ultrazvuk, magnetnu rezonancu, ne znam šta mi više nemamo. Znači naše bolnice su svetske bolnice, da ne govorimo o ovim kliničkim centrima i u Nišu i u Beogradu, to ko Svemirski brod izgleda, znači stvarno uslovi fenomenalni. Plata lekara je 1200 evra. Samo se ljudi žale na hranu u bolnicama. Pa dobro, ali i to je se dosta poboljšalo. Znači, posebno u kliničkim centrima, to se poboljšalo značajno, ali evo, i na tome možemo da radimo, ali kažem, 1200 evra je plata lekara specijaliste. Naspram onih 400 evra, to je tri puta više. To je više puta godišnje bilo povećanje, kao i penzionerima. Stalno će ići lekarima i medicinskim radnicima povećanje, zato što hoćemo te ljude da zadržimo ovdje i hoćemo da vratimo. Sad, zašto bi neko plaćao nenormalnu kiriju u Nemačkoj, živo u iznajmljenom stanu i šta ja znam, lepo vrati se u svoju zemlju, ozbiljnu platu imaš, možeš da napreduješ, povećavaće ti se plata, osnuje ovdje porodicu, formira ovdje porodicu, uživa i živi. Ja tvrdim, čak u ovim manjim sredinama, pošto su bolnice sve apsolutno gotovo rekonstruisane, modernizovane, fenomenalno izgledaju, da odete u Ćupriju, nije važno, mislim, da odete u Rekovac, u dom zdravlja ili ne znam da ćete da odete u Valjevo, u bolnicu, možete da imate sjajne uslove za napredak i za rad. Mislim da će to biti nešto što je zaista odlika ove zemlje. Da ne govorim koliko smo banje podigli i zdravstveni taj turizam, da ne govorim koliko smo se tokom korone pokazali kao žilav zdravstveni sistem. Imali smo sve moguće ovdje od vakcina do ne znam čega. Nove bolnice se sazidali za vreme korone. Ono sad što je najvažnije i što stalno želim da napomenem, svi medicinski radnici koji su bili angažovani tokom korone dobili su sad posao sa stalnom odlukom Vlade Republike Srbije, što je velika stvar da zadržimo te ljude ovdje. Eto, vaša politička konkurencija ipak misli drugačije. Gospodin Boško Obradović kaže kako je Srbija kolonija. Čega? Kolonija evropska konkretno. Pa kako to? I u čemu kako se ovdje loše živi. Onda smo imali Đilasa koji izjavi pre nekoliko dana. A nikako da navede primjer u čemu smo mi to kolonija. Kako se Srbija zadužuje, a evo posjetit ćemo samo na moment iz 2012. Pa ja bih sam... Period 2011. zapravo zaduženost Beograda, Novog Sada, kad smo već u Vojvodini, da i to pomenemo. Zaduženost Beograda bila jeziva. Znači, mislim da smo bili negde u minusu, koliko neka cifra, sačuvaj Bože, je bila sad evo da mene... Ne držite za reč, ali Beograd je bio bukvalno pred bankrotom. Nismo ni saznali konkretno, kao što nismo ni za most saznali. Pa ne, ali cifra je bila katastrofalna. Bukvalno Beograd je bio pred bankrotom. Vi danas imate pet puta veći budžet nego u njihovo vreme. Beograd koji se razvija, koji apsolutno na svakom koraku možete da vidite fenomenalne građevine, potpunu modernizaciju grada, metropolu. Znači, aj sad, pošto oni često vole da govore kako će oni da pobede u Beogradu. Ja sam rekao, ne znam po čemu taj optimizam, što bi vi pobedili u Beogradu, ništa mi nije jasno. Šta ste vi to kao uradili u Beogradu nekada, ostavili Beogradu, pa da kažete imam neki optimizam da pobediš. Sem tog mosta koji je Đilas gradio i koji nikuda nije vodio, pošto nije imao nikakve pristupne saobraćajnice, i koji dan danas imamo veliki problem zbog toga kako je napravljen, jer vi iz tri trake ulazite u jednu i silazite u Rakovicu i pravite se potpuni kolaps i haos. Znači, morate tu da bušite tunel, da ne znam šta radite, da biste to nekako napravili funkcionalno. Ali
I ja da ne kažem da nikad nismo saznali koliko je potrošeno za taj most i koliko je kopao para i koliko je to uzeo novca. Da sad stvarno ne ulazim u to. Ali evo ja vas sad pitam. Decenijama smo sanjali obilaznicu. Je li to činjenica? Evo dobili smo obilaznicu za vreme Vučića. On je za Sukor Rukave napravio obilaznicu oko Beograda. Znate li vi šta znači to za Beograd? Znači vi sad ste spojili praktično koridor 10 i koridor 11, odnosno autoput ka Čačku i autoput ka Nišu. Spojili ste preko tamo od Bubanj potoka pa ovamo na drugoj strani ka Čačku. Spojili ste lepo to i ne mora niko da ide preko centra Beograda i preko Gazele. Mi više nemamo na Gazeli strane tablice, ne znam da li primećujete to, imate isključivo Beogradski dalje gužva, ali opet je to značajno rasterećenje, nemate kamione, nemate sve ono ludilo. Znači, dobili smo obilaznicu. Godinama svako nam pričao o Prokopu. Prokop. Evo, došao Vučić za Sukor Rukave, napravio Prokop i izgleda ko svemirski brod. Ne priča se i o metrovu i dalje. Ne priča se, nego neko krenuo da radi metro. I metro stanicu i da buši taj metro. Znači, neko je krenuo to da radi. Da bome. Godinama, ma vekovima, znači, mi slušamo kako će Beograd da siđe na reke. Od svega toga, Dragan Đilas i ova ekipa su nam ostavili prostitutke u Picinom parku i makroje. Ostavili su nam miševe, zmije, žabe, uđerice, da izvinete, gomilu narkomana i ljudi koji su živjeli kao beskućnici u onim vagonima, tamo zarađalim i tako dalje, zarađale brodove. Nešto najgore, ono je bilo kao u horror filmu, kao da ste živjeli u Bronxu, ono 60. godine i tamo je čak ono bilo mnogo, mnogo bolje. Znači, tiha jeza da vas uhvati kada siđete od to priobalje na Savi. To su nam ostavili ti vizionari veliki grada Beograda. Oni su se strašno uzbudili što neko zida Beograd na vodi, teli su da sruše Beograd na vodi. Međutim, danas kada je Beograd na vodi izgrađen, kad ste dobili umjesto svega toga što su nam oni ostavili, danas ste dobili tamo najelitniji deo ovog dela Evrope, jer tu svako dolazi i kupuje stan i tako dalje. Gle čuda, neće sad to da ruše, nego kupuju stanove tamo. Pa ja, recimo, kao deo vlasti, na primjer, ja nema šanse tamo da kupim stan, jer tamo je minimalna cena kvadrata, jedno 5-6 hiljada evra, uši da vam otpadnu kolika je cena kvadrata, a oni mogu i oni mogu sebi da priušte vrlo luksuzne stanove. Čak kada vi tamo dođete, hoćete sednete, popijete kafu, on zgleda ispod oka, ti sa njemu došao, narušavaš njegov mir. Kao, vidite to lice mir, taj bezobrazluk. A Beograd je sišao na reke. I širi se dalje na rekama. I taj deo Beograda će apsolutno postati deo koji će nam milijarde donositi. To puni budžet grada Beograda. I oni ludaci kažu, jao, sram te bilo Vučiću, šta si nam uradio od Beograda? Pa evo, to je uradio, napravio najelitniji deo grada u ovom delu Evrope, najelitniji deo. Ja prosto ne mogu da verujem. Onda ne znam šta su nam pričali, gradski prevoz. Gradski prevoz danas 5 puta bolje nego njihovo vreme. 5 puta. Da ne govorim što penzioneri svi mogu džabe se voze. Pa razne druge kategorije mogu džabe da se voze. Besplatni udžbenici u Beogradu, besplatni vrtići, sve to neko obezbedio da nema dugovanja u budžetu. Znate, oni su ranije, na primjer, Đilas kaže, po rodiljama 100.000 dinara. Super. Svakog mjesta 100.000 dinara, to, ne znam koliko, to je odlična mera, super. Samo, prijatelju, da bi ti tu meru sproveo, mora da imaš neku privredu i realan izvor prihoda da to isplaćuješ. A pošto to nisi imao, onda naravno si uvalio Beograd i sve nas u javni dug. I to ozbiljan dug koji si nam ostavio jer nisi isplatio taj novac. Pa mi kad smo došli smo morali to da isplaćujemo. I danas, i porodiljama, i svima, i besplatne te udžbenike, i sve to finansiramo iz realnih izvora. Ne moramo ništa da se zadužujemo, nego naprotiv zaradi grad Beograd i to da taj novac. Dobro, da li će Dragan Đilas konačno odgovarati za sve to? Ja evo se nadam. Ako Srpska napredna stranka ponovo... Pa ja mislim da, pazite, da li će on odgovarati. On odgovara na izborima. Odgovara na izborima, ja verujem da će ga građani kazniti. Jer to, taj zločin koji je učinjen prema Beograđanima, a da ne govorim da je svako javno preduzeće u Beogradu gotovo bilo u minusu. Dobro, da, i sad ćemo se nije dobro. Vi imate recimo Beograd put kao firmu koja je bila pred kolapsom. Firma gotovo kolabirala. Nema više, da se ugasi, da se zaključa. Došla je neka odgovorna gradska vlast posle njega. Beograd put je krenuo, asfaltira gotovo sve ulice u gradu Beogradu, radi, krpi rupe, sve živo. Beograd put se danas podigao, to je danas firma koja pozitivno posluje, koja je odlična firma i koja je zadržala svoje radnike i danas je jedan od ozbiljnih, onako, od ozbiljnih preduzeća u Beogradu koja funkcioniše izvanredno. Sve živo su bre uništili u Beogradu. Toplane, bile pred kolapsom potpunim.
pred kolapsom. Da, i ono preduzeće u Rakovici. Ne znam da li se sećaš, smo i radili zajedno 2012. Čega god su se dotakli, to se osušilo. I sad ti ljudi vama nešto pričaju o Beogradu. Znate šta me najviše nervira kad kažu uništena je stara duša Beograda. Koja bre stara duša? Zmije i žabe u priobalju na Savi. Stara duša Beograda kod škole Isidore Sekulić, Makroji i prostitutke. Pa svi znamo šta je tamo bilo. Mislim, to je bilo jezivo. Pa se tuku međusobno, ko će ko klijenta da uzme, pa se ubadaju noževima. To je bilo u njihovo vreme, ljudi tamo. Nemo se lažemo zato što svi prolazili smo tamo, znamo na šta je to ličilo. Meni možda je žao, recimo, onog dela, bile su one kafane kod Jove Asa i kod Pauna i tako dalje, koje su bile ono katastrofa potpuna. Sad su tamo migranti, znači oni su manje opasni. Ne, nema migranta tamo. Ja ne znam gde ste našli migrante. U parku tom koji pominješ. Bili su nekada. To je park od ekonomskog fakulteta. Bili su, ali nema ih više. Znači oni su odatle. Su ljudi plašili da prolaze. Jesu jedno vreme, ali to je sada deo kada je došao još i spomenik Stefanu Nemanji. Taj sporni spomenik. A ne znam šta im je sporno. Pa ne, njima je sve sporno. Oni bi možda Josipu Brozu digli spomenik. Mislim, pretpostavljam da im je to idol. Ali ovaj spomenik Stefanu Nemanji, pogledajte samo tih, pogledajte tamo hosteli, sve ono što je napravljeno. To je fenomenalno izgleda. Kakav je to trg, kako je to prelepo. Zašto bi neko glasao protiv toga? Objasnite mi da ne govorim. Ako govorimo o gradnji u Beogradu, pa dva krana ljudska nisu imali tokom njihove vlasti. Danas u Beogradu svuda bre gradi i to. Gde god zakopate ašov, prodaju se svi mogući stanovi. Pa ja ne razumijem, zašto bi neko bre glasao protiv toga? Zašto bi neko glasao protiv toga? Pa Beograd se nikada ovako ne razvio. I ono što je meni najdraže, oni nam govore kako su oni neka kulturna elita, Bože moj. Sve muzeje su u Beogradu zatvorili. 10 godina nam Narodni muzej nije radio. Da, 2004. godine je zatvoren. Do 2014. nije bio otvoren. Narodni muzej, da. Sve muzeje su zatvorili, kulturna elita. Pa nisu generacije su završavale osnovnu školu, nisu Narodni muzej bre otišli. I Muzej savremene umetnosti. Muzej savremene umetnosti, etnografski muzej. Sve živo su bre pozatvarali. Muzej Nikole Tesle je sada potpuno. Muzej Nikole Tesle, ja se inače zalažem da se on premesti odatle, sa Vračara. Pa ja bih voleo da se napravi ogroman Muzej Nikole Tesle, recimo negde na Ušću ili kako god. Zato što ovaj sadašnji Muzej Nikole Tesle prosto svojim kapacitetima ne može da primi sve zainteresovane. Jer vi morate da čekate da biste ušli u Muzej Nikole Tesle danima rezervaciju. To sam se ja Nikola Tesla je apsolutni brend. I sa imenom Nikole Tesle možete mnogo toga da dobijete i da zaradite. I mi umjesto da to napravimo, ja stvarno bih volio da se taj muzej napravi jedan modern Muzej Nikole Tesle negde na Ušću ili gde, zato što bi masovno ljudi dolazili. Ali pogledajte, vi danas imate sve otvorene muzeje. Sve ono što su oni zakatančili i uništavali srpsku kulturu, danas je to sve otvoreno. Nikad više pozorišnih predstava. Znači, nije kao u njihovo vreme pa se daju pare za jugoslovensko dramsko da se opere novac kroz predstavu koja samo odigra premijeru i uzme neko novac i baš ga briga. Ne, danas se igraju predstave. Nikad ovoliko nije u pozorištima bilo i publike i predstava. Nikad više za film se nije ulagalo. Budžet za film je značajno. Enorman, mislim, to je nemerljivo. Kako komentariš ovu sliku, Paja Jovanović, moram to da ti pitam. A sad im smeta... Toliko prašine se podiglo. Pa šta se podiglo? Toga kako, ne znam, Srbija daje za sliku toliki novac, a deca se leče. Pa ima li išta? Vidite koliko su to nenormalni ljudi. Ne postoji zemlja na svetu koja bi za svog slikara ne bi dala toliki novac da tu sliku vrati u našu zemlju. Naravno, ona pripada upravo to, ali što je Churchill ono svevremeno rekao, ako ne branimo kultura, šta mi branimo onda, izvinite. A oni su uništili kulturu, a predstavlja nam se da su oni kulturne elite. Gledamo ovu Cecu Bojković i ovog Bjelogrlić i ove nesrećnike po ovom proglasu. Sram vas bre bilo. Sram vas bilo, pa u to vreme tih za koje se vi zalažete, potpuna devastacija naše kinematografije, filma, kulture, svega, uništeno skroz, kamen na kamenu ni ostao. I vi sada nama idete da pričate o ne znam čemu, vama je sad krivo šta, što možda ne znam, Bjelogrlić nije jedini monopolista u kinematografiji, pa ne daju se samo pare njemu. Malo inače uzo, i najviše para u ovom režimu je uzo. Pa izgleda, trebalo bi samo njemu da dajemo i da on snima filmove, da niko drugi ne bi smeo ni da pomisli da snima film. Mislim, potpuno neverovatno šta mi tu slušamo i gledamo, ali u svakom slučaju, ja mislim će ljudi da kazne taj bezobrazluk, tu sebičnost, tu drskost, da ti smeš uopšte da kažeš nešto, a ostavio si Beograd da je ličio na Kasabu. Pogledajte broj turista danas u Beogradu
I pogledajte broj turista u njihovo vreme. Ali oni se izjašnjavaju kao Jugosloveni, oni nisu državljani. Pa jesu Jugosloveni, pa kog ste, jesu Jugosloveni, pa kog ste doveli eto da vide tu Jugoslaviju da bome u malom, pošto imate muzej Josipa Broza. Ja da nešto kažem, ja muzej 25. maj, odnosno muzej, to je kuću cveća, nemam neke pretrane emocije prema Brozu, ali zašto ne zaraditi na tome? Ok, dolaze, svi hoće da vide to, pa neka, to je jedan deo naše istorije, treba da se vidi. Ali vi ste ljudi, broj turista u vaše vreme je bio 20 puta manji nego danas. Pogledajte kapacitete Beogradskog aerodroma. Za vaše vreme, samo što aerodrom i uopšte JAT kao firma nisu potpuno otišli u kolaps, je to činjenica. Pet letova, ne znam da smo imali negde, i to ovaj je bilo onako bez veze destinacije, ono, Crna Gora, Hrvatska, nešto malo tu po Evropi. Mi danas, ovo je glavno čvorište za ovaj deo sveta. Mi danas imamo direktne letove za Ameriku, i to dva leta imamo za Ameriku, imamo za Rusiju, imamo za sve delove Evrope, imamo za Kinu, imamo za Abu Dhabi, Dubai, to ova naša kulturna elita gde najviše voli da ide da tamo se ovaj sunča i da nam kažu kako su siromašni. Srbija je najpovezanija, Beograd je nešto najpovezanije na svetu i svi ovde dolaze, ostavljaju novac u Beogradu, noći ovde u Beogradu, turistički se jako lepo provode, imaju strašnu ponudu, istorijsku, kulturnu, kako god hoćete. To je sve ono što vaše vreme, vas koji ste od Beograda ostavili kasabu bukvalno, nisu imali. I ne možete vi da pobedite u Beogradu, jer ste Beograd uništili, pobedit će neko ko je marljivo radio, ko je vredno radio za taj Beograd, on će pobediti na ovim izborima. To je definitivno lista Beograd, ne smije da stanem. I da li su ovi štrajkovi, evo i to na kraju da ti pitam, u javnim preduzećima i štrajkovi poljoprivrednika u Vojvodini i politički motivisani? Ma, to je više nego očigledno samo. Ili je to nezadovoljstvo jednostavno koje je samo... Pa ima svega. Kompanija. Ovu pošti mogu da razumijem da je nezadovoljstvo. Stvarno primaš 55-56 hiljada dinara platu, to mora da priznam da nije baš normalno da primaš tako nisku platu, ali opet moraju da shvatimo da tržište te jede. Pošta je izgubila svoj smisao u mnogo čemu. S obzirom da imate ovih privatnih kurisa i službi koliko hoćete, drugo više niko ne šalje pisma, imate mail, imate ove Vibere, WhatsApp, SMS poruke, to je sve upropastilo funkciju pošte. Ali opet, s druge strane, ne možete baš da date ljudima tako nisku platu. E sad, da li pošta može u potpunosti tržišno da posluje, to sad trebalo bi vidjeti da dođe neki profesionalni management pa da to zaista vidi. I razumijem to neko nezadovoljstvo, ali ne razumijem ove koji su došli da rade za drugu kompaniju, a da suštinski upropaste poštu, jer tim štrajkom koji su oni želeli da ga dalje produžavaju, D-Express je vrlo lepo trljao ruke i naravno da je Šolak u interes da poštu upropasti, a da njegova kompanija radi da prosto se prebace sve ovaj isporuke raznih pisama, poručbina i otkud znam čega preko njegove kompanije. Ali i samim tim jasno je da je to bilo potpuno, nije politički, nego biznis motivisano. Kao što oni imaju biznis listu. Ta lista Šolaka i Đilasa, privatna lista Šolaka i Đilasa, je biznis lista. Znači, to je lista koja se trudi da N1 i Nova S dobiju frekvenciju. Zapravo, da United Media, to jest SBB, imaju što jaču poziciju na tržištu marketinga i prodaje sekundi i reklamnog prostora. I to njih jedino zanima. Ti ljudi, kao što ste videli, govorimo konkretno o toj listi, biznis listi Šolaka i Đilasa, svi su skočili da brane privatnu kompaniju D-Express. Znači, koliko je puta policija upadala u druge kompanije po nalogu suda ili kako god, nikad nisu branili ni jednu firmu, nego su baš skočili njegovu firmu da brani. Vidite da je to sve politički motivisano bez ikakve dileme. Što se tiče poljoprivrednika, ja sve razumem, međutim, ne mogu da shvatim da neko ko je dobio, kad vidite samo ovi što protestuju, kakvu mehanizaciju imaju, to je najsavremenija moguća mehanizacija. Opet, razumem, ajde da uvek može nešto bolje, ali ne možeš ti sad da tražiš u državi, to mi onako malo bilo bez veze, da ti na benzinskoj pumpi sipaš novac bez uračunate akcize i PDV-a, pa to srušit će sistem, pa to je nenormalno, mislim. A što to hoćeš da radiš, iako ti država to isplaćuje kad doneseš račun? Ti donesi račun sa tim i država ti isplati taj novac i za akcizu i za PDV, a ti to nećeš. A zašto? Pa zato što tad imaš kontrolu neku šta si sipao i koliko si sipao, a ovako si bez toga. Bez ikakve kontrole, pa onda se sipa ko zna koliko po toj ceni, pa se to onda preprodaje, pa neko malo tu švercuje, odnosno zaradi više, a da ne govorimo o ome što ih nervira, što imate sada savremene dronove
koji tačno kontrolišu na parcelama šta si posejao i onda nekima smeta da bude ta kontrola, jer oni su prijavljivali zemljište koje je pod šumom, oni ti prijave da za to dobiju subvenciju. Mislim, i takve gluposti su radili, ali ok, rešit će se i to i verujem da će država i tu pronaći najbolje rešenje da svakom izađe u susret. Opičali smo da je stopa nezaposlenosti smanjena, da li će se nastaviti nego... i nakon izbora. Pa ne znam šta više smanjimo. Ne znam šta više smanjimo. Menuli smo obilaznicu kad je Tadić rekao, baš tamo je to izjavio da će 400.000 ljudi, odnosno 300.000 ljudi biti zaposleno, pa je 400.000 ljudi dobilo otkaz, ne znam da li se toga sećaš. Ne da se to je bila neka ljudi da znaju, danas radi u odnosu na 2012. godinu 500.000 ljudi više. Znači, 500.000 ljudi se zaposlilo tog perioda, dobilo platu, 500.000 plata, znači 500.000 domaćinstava imaju platu, dobijaju neku platu. Svako radi, pogledajte ovdje sad po Pazovi kad idete ili Inđiji, svako vozi po 2-3 automobila i čak i kad su one cene goriva skakale, svako vozi, niko ne bi išao gradskim prevozom ili međugradskim prevozom, nego svi voze auto. Prema tome, očigledno je da se lepo žive. Turistički aranžmani, svi puni. Ma ne da će biti još, nego mi ćemo se truditi još fabrika da dovodimo, još preduzeća da dovedemo. Naši ljudi da podstičemo da otvaraju privatna preduzeća i privatne kompanije i sve više se to dešava. Posebno mladi ljudi tu rade. Ja često volim da slušam čuveni podcast Biznis priče. Kakve tu fenomenalne ljude možete da čujete koji su naši mladi ljudi koji su napravili neverovatan biznis. Mi smo jedan super nacija, tako da zaista ima prostora da se jako dobro zaradi i da se jako lepo privređuje. Rekao si da će ovi izbori biti sudbinski. Pretpostavljam da si mislio prvenstveno na Beograd. Jer je Beograd nešto ja mislim na celu Srbiju. Ja mislim na celu Srbiju i neću uopšte da izdvajam da je Beograd dobro, nešto posebno u odnosu na celu Srbiju. Ima li mesta optimizmu? Pa naravno, zato što mi idemo po terenu. Mi idemo po terenu, za razliku od njih, oni ne idu među narod. Oni kažu da nas narod ne voli, a mi stalno smo među narodom. Ja njih ne vidim u kampanji, oni su izgleda neki nevidljivi aktivisti. Ne razumem to da hoćeš kao da pobediš na izborima, nema tu uopšte na terenu. Njihova stvar šta nas briga, mi idemo od čoveka do čoveka, od vrata do vrata, pričamo s ljudima, trpimo kritike, nije sporno, ali ukazujemo ljudima šta smo uradili, šta ćemo uraditi, borimo se za svaki glas. I mislim da možemo da se nadamo zaista dobrom rezultatu jer učestvujemo vrlo pozitivno u ovoj kampanji. I ja evo ovim putem zaista bih zamolio sve građane da kad izađu da glasaju, uzmu lepo onu olovku, stanu iza paravana, pročitaju one liste i kaže ovako, čekaj bre, u vreme ovog Đilasa, bre, devastirana svaka fabrika, niko ništa nije radio, zakivali ljude šake u letvice, jeli prste pred kamerama zato što nisu mogli nigde da rade, vršili onolika samoubistva zato što nikakvu perspektivu nisu imali, pa neću glasan za to, to ću precrtam, bre, tamo posle, kako bre, ovog uopšte nije sramota, bre, da se kandiduje, na šta to liči. Ovo je Vučić došao, napravio puteve za suko rukave, gle, kakva je infrastruktura, svako selo, bre, ima asfalt do kuće, fabrike rade, ljudi zaposleni, srećni, imaju platu, imaju dobar život, razvija se država, pa naravno ću glasan za Vučića, zaokružim Aleksandar Vučić, Srbija ne sme stane i prosto nastavimo dalje i to je to. Hvala puno što si bio moj gost, vidimo se nakon izbora. Hvala Bogu i nadam se ćete me udostojiti, odnosno dođem kod vas u studiju. Naravno, kao i uvek. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama, prijetno večer.